Slobo te nije mogao pogrešno si protumačio, se rekao, okej, okay, ja sam ti iz prnje rekla, spavam večeras kod tebe na kapi. Niti dupeta, sve kosti. Apropo te poruke. I mi na kinu nam jastuku! A sam to pomenula, jer hoću da se ogradim od tebe sad kao prijatelj. Na bilo kakav način. A šta sam ja rekao kad si ti rekla spavam kod tebe, Gajbi? Ja sam rekao ne, ne. Nadeš. Spavaš ti kod sebe u svom stanu, bano brdu. Normalno. Kad se spavaš, čuješ ti, Mića?